Dobroveče, dragi moji Facebook prijatelji, to jest drage majke sa Facebooka. Evo, pre 10 minuta uđoh u kuću i rekao da vam se odmah javim, bar sa onim najvažnijim vestima koje smo vam doneli sa ovog našeg puta. Prvo bi još jednom da se zahvalim majkama koje su nam kartu kupile. Da nije bilo njih, naravno, ne bi sve to moglo ni da se uradi. A one znaju koje su, ja naravno ih neću spominjati. Bilo je sve upravo onako kako smo planirali. I sata u sat sve se odvijalo po planu. Znači, otišli smo preključe uveče u Bazel, do Bazela avionom. U Bazelu su nas čekali naši stari prijatelji koji nisu u priči, ali punu podršku daju našoj borbi za nestale bebe. Oni su nas sačekali na aerodromu, odveli kući, vrlo lepo ugostili, ljubazno dočekali. I sutra ujutru, to jest juče, odnosno juče ujutru, mi smo se dogovorili u 10 sati da budemo ispred zgrade Saveta Evrope, a sastanak smo imali zakazan u 13.30. E sad, zašto smo mi došli u 10 sati? U 10 sati smo došli iz više razloga. Jedan od razloga je bio što smo želeli da budemo tu. Želeli smo da budemo na stepenicama, da se muvamo, da ne mogu da prođu od nas. Da moraju da vide naše platno, plakate, majice i tako dalje. I drugi razlog je bio zato što je došla jedna svetska ekipa novinara i režisera koje smo mi znali da će doći, s kojima smo se mi dogovorili i koji su došli da snimaju film o nama. Ovaj film je pripreman odavno. Puno materijala ima snimljenog u tom filmu i od ranije. I od onih naših protesta i kutije i tako dalje. I sad je to, pazite, ljudi su došli iz jako dalekih zemalja, ja ne smem da kažem kojih, jer je rečeno da film mora biti tajna. I tako da smo mi, jedna po jedna majka se sklanjala s njima u stranu i pričala, davala izjavu, šetala pored Rajne, pored reke, pored onih kanala u Strasburu i oni su postavljali pitanja, tu je bio prevodioc i tako dalje. Znači, naša kompletna priča o nestalim bebama se vinula u svet boraca za ljudska prava. Ta ekipa koja je došla da nas snima, to su ljudi koji su snimali sve velike događaje koji se dešavaju u svetu. Eto, i mi smo došli na tu lestvicu. Znači, rekoše, za 2 nedelje dolaze u Beograd, završavaju jedan deo ovde i onda film ide u montažu i za 1 mesec, 1,5 dana bit će gotov. Znači, očekujemo da taj film napravi spektakl. Tako da smo do vremena ulaska u zgradu Saveta Evrope, bili s njima i još su tu bili neki novinari i stalno smo bili na nogama i išli dole gore. U zgradu smo Saveta Evrope ušli, pa recimo u neki 11 sati. Ušli smo ranije, uzeli smo ove naše brojeve, odnosno došli na neki šalter, dobili svoje kartice i pitali njih, kažu oni, rano ste došli, morate izaći, ajde dajte nam kartice da ne gubimo posle vreme. I tako smo mi se stalno tu nešto muvali i prilazili su nas. Imam dosta naših koji tamo rade, koji znaju jezik. Prilazili su nas, bodrili, rekli da nemojte odustajati i tako dalje. I onda smo se zadržavali na vratima, širili ono platno, a sve vreme je jedna bila tamo sa režiserima i snimao se film. Kad je došlo, pola dva, ušli smo unutra, bilo nas je petoro u koji smo ušli unutra na taj sastanak. Mi smo vodili prevodioca, jednu
našu tu sa Facebooka koja živi jako daleko. Ja bi se ovaj put njoj beskreno zahvalila. Ona je krenula uveče autobusom u 10 sati da bi ujutru u 10 sati bila u Strasburu. Znači negde sa drugog kraja Nemačke je stigla. Došla je da nam prevodi da bude prisutna na sastanku. Međutim, kad smo mi došli na taj sastanak, oni su imali tu dva prevodioca. Znači i naš, to je bilo tri. E sad, šta je vrlo zanimljivo? Na gornjem spratu, ili ja kažem na gornjem, možda i na donjem, mi smo bili valjda na nekom trećem. Na jednom spratu u jednoj sali je većao Komitet ministara Saveta Evrope upravo o sprovođenju delo presude Zorice Jovanović protiv Srbije. Taj komitet zaseta, znate kako oni rade, komitet zaseta, odnosno kontroliše sprovođenje u delo te presude tako što dobija instrukcije i sav materijal od službi koje stoje u toj zgradi i koje pripremljen materijal daju komitetu ministara i kažu stanje u Srbiji je ovako i došli su do ovde, do onda i onda komitet ministara zauzima neki stav. E, mi smo znači došli baš u danu kad komitet ministara zaseda. Na tom zasedanju taj sastanak je zatvoren. To smo vam rekli da tu ne možemo ući, ne mi nego niko. Oni sede i zauzimaju stav. Međutim, ljudi koji su njima dali taj materijal i koji su im predočili kakvo je stanje u Srbiji su nas primili. Znači, ja sam odmah na početku sastanka se našalila i rekla ako ništa, ovo sada što pričamo s vama za sledeći sastanak komiteta ministara morate uvažiti. I čovjek se nasmeju i rekao, kaže, pa oni upravo sada zasedaju, a šta, kakvu će odluku doneti, mi to ne znamo, vidjet ćemo. Ta odluka će za 2-3 dana biti u javnosti. Znači, to ne znamo ni mi, ne znaju ni oni u zgradi. To će verovatno biti neki svojevistan vid pritiska na Srbiju da se sprovede u delo ta presuda. E sada, kako da se sprovede u delo presuda? Znači, komitet ministara je zasedao, ali su oni ispred sebe imali materijal koji smo i mi poslali. Znači, nešto su dobili od vlade Srbije, nešto su dobili od svojih službi, a nešto su dobili od nas. Mi smo im poslali Markovu izjavu, poslali smo im obaveštenje, poslala je Milena, pisali smo o stanju, ovo sve što pišemo po Facebooku, to smo pisali i njima. Znači, komitet ministara je imao dobar materijal za ovu sednicu. E sada, pošto je to nama i sporo i nismo zadovoljni i tako dalje, zato smo išli da mi to malo proguramo i probušimo. U svakom slučaju smo u tome uspeli. Oni su pozdravili naš dolazak i rekli su da smo se mi sada počeli aktivnije uključivati, ne sada, nego od kad su oni bili u Beogradu i oni očekuju od nas saradnju. Ja sam rekla da nije problem saradnja, problem je rešiti bebi aferu. Svi ćemo mi sarađivati, samo da to bude išlo u smeru u kojem treba. Otprilike tako je počeo sastanak. Vreme koje su oni odredili za taj sastanak je bilo produženo. Znači, nisu se oni tako lako nas rešili. Jednog momenta smo mi vikali u glas, a jednog momenta sam i ja bila malo oštrija, pa su me curiknuli nazad, nije vreme ni za vikanje, ni za... Ali ne može jednostavno čovjek od nekog momenta izgubi kompas. Šta je poenta tog sastanka? Oni su nas pustili da mi pričamo šta god hoćemo. To je ono što je jako dobro. I vi pretpostavljate šta smo mi pričali. Mi smo i dali materijala, znači vlada je dao da se preda, Milena je ponela, ja sam ponela, neki su nam ljudi pisali i rekli nemojte zaboraviti reći to, to, to. I mi smo taj materijal njima predali. To će oni čitati kasnije. Ali smo im usmeno uz ta tri prevodioca rekli da je situacija u Srbiji lažna i foliranska. Ja sam koristila mnogo puta reč da se folira,
zato što je to i na engleskom i na srpskom razumljivo. Znači, rekli smo im da se glumi pravosuđe, da se glume istrage koje se ne sprovode, rekli smo im da komisija zabavlja naciju, da to nema veze s pameću, da komisija nema ingerenciju, rekli smo da je komisija sebi dala za pravo da bude paralelni organ, odnosno paralelno telo državi. Rekli smo svašta toga, smo rekli. Svašta. I rekli smo što god nam je palo na pamet. Eto, ja sad ne znam više ni da ponovim. Znači, sve ovo što ja vama pišem na Facebooku, ja sam to otprilike i rekli. E sad, šta su oni rekli? Oni su, mi smo videli da oni znaju sve. Znači, oni znaju sve. Ali nisam sigurna da razumeju sve, ali znaju sve. To što ne razumeju, probali smo da im objasnimo i nadam se da će biti prilike još da im objasnimo. Ipak je ovo stanje u Srbiji specifično. To možda izgleda s jedne strane drugačije, ali je vrlo specifično. Oni kažu ovako. Puno je vremena do sad izgubljeno. Mora pod hitno da se usvoji zakon. Zašto? Zato što su vaše priče zastarele. Zato što mora da se nađe pravni mehanizam. Mi smo rekli da taj zakon koji se nalazi u skupštinskoj proceduri neće rešiti problem. To smo rekli otvoreno nekoliko puta. Oni su rekli da, moguće je da neće, moguće da će biti mnogo problema, ali odnekle se mora početi. Ne možemo, kaže, više čekati, a ja sam se posle razmislila, ako kažemo da idemo ponovo, šta kućemo, kako ćemo, ali smo naravno napadali zakon. Milena je odma predala i njima nekih 30-ak amandmana koje smo predali i Skupštini, na koje naravno niko nije ovde reagovao. To smo im rekli da smo pokušali da poprimo taj zakon, jer oni ljudi kažu da mi moramo da se borimo. Znači, mi moramo, oni će pomoći sve što mogu, ali neke stvari da se mešaju u državi ne mogu. Znači, tu moramo da nastupimo mi. Mi smo rekli da ćemo se boriti, naravno, lavovski kao što smo se i borili i oni su obećali da će u budućnosti uvažavati sve naše primedbe i da će upristojiti još sastanaka i da će nas smatrati kao neki, hajde da kažem, faktor s kojim može da se razgovara i da se vidi gde je zapelo. Naravno da nama ne trebaju nikakve titule i nikakve slave, ali smo mi njima rekli da ćemo mi biti dosadni, da smo mi došli prvi put i da to nije zadnji put, da ćemo mi dolaz češće ovde i da će nas upoznati i portiri i kuriri. Ta je zgrada inače toliko obezbeđena. Oni su nas provlačili kroz rengen, pretresali džepove. Znači, isto kao da ulazite na aerodrom ili u neku policijsku stanicu, znači nema šanse da uđeš unutra. Te dve devojke koje su prevodile tamo bile su naše. Ja neću reći kako se zovu, one su se predstavile, ispratile su nas dole, bile su divne, vrlo ljubazne i rekli su da mi, dobro je što smo došli, dobro je da smo krenuli u nekom pravcu. One nam daju instrukcije šta sve mi možemo da očekujemo i dobijemo tu u toj zgradi. Znači, do sada je to išlo, pazite, mi ovde javučemo za našom decom, a tamo, eto, da, ajde da kažem, da se javno i zahvalim i tom Jukomu i Jastri, da oni nisu pisali tamo kakvo je stanje i da se ništa ne radi, oni to ne bi ni znali. Oni to ne bi znali. Zorica Jovanović, naravno, da nije Zorica Jovanović dobila onu presudu, od svega toga ništa. Ali mi ostali i niko nije zapeo da nešto stručno uradi. Ja opet kažem, ja nisam pravnik, srećom je tu bila Milena, pa se ona malo, ne malo, nego ona se u to razume. Ali onda su oni rekli da se ovaj zakon mora pod hitno usvojiti. Mi smo rekli, pa dobro ljudi, pa taj zakon ne valja, pa dajte neki bolji, da dajte da... Pa kaže, hoćete opet da izgubite još 5 godina, ili 2 godine, ili 3 godine. Pa dobro, ajde sada i bolje da izgubimo još 3 godine i 2 godine, nek da nas ukopate i da nas
proglasite svu decu još jednom mrtvom i gotovo. Onda je on rekao, sve mi znamo, što se tiče komisije, što se tiče komisije, na komisiju ne računajte, kaže. To nemojte ozbiljno shvatati. To nema veze sa ničim, ta komisija. Ta komisija radi nešto tamo, šta hoće, neka radi, ali ta komisija neće reći bebi aferu. To je doslovce rečeno. Tužilaštvo im je poslalo izveštaj da ima 1000 i nešto krivičnih prijava i da oni sve te krivične prijave su vadili od, iz podruma, od ranije, od kasnije, od sada i tako dalje, složili i to je taj neki broj s kojim država sada trenutno barata. Zašto? Zato što niste vi svi podneli krivične prijave, a da jeste, toga bi bilo daleko više. Znači, ostali smo duže na sastanku nego što je planirano i uz njihovu veliku radost oni su rekli da vole takve sastanke, da je bilo konstruktivno. Ja sam naravno javukala i vikala, ali vi nas ne razumete, vi nemate, mi nemamo načina da se s našom državom dogovorimo. Naša država ćuti na sve jedan dopis koji mi njoj uputimo. Oni kažu da će videti oko toga, da će razgovarati i da se u tom pravcu mora ići. Znači, to je ono što smo mi razgovarali. Naravno, mogu vam reći i detalje. Neke stvari preskačem namerno jer ne želim da, da zlim jezicima dam materijala da razvijaju svoju maštu i lupetaju. Znači, sve smo od sebe dali da pokažemo da je krajnje vreme da se bebi afera u Srbiji reši. Mi će tu, što bi rekla moja pokojna mama, još povuc potegni puno. Puno će biti potegni još kad sam pomisla u sebi da su naša deca tamo, koja je to tek bitka i kako će to ići. Međutim, uznam se i u pojedinačne države koje su obećale pomoć. Ali ovo sada što pričam večeras, to je znači priča o Savetu Evrope. Posle toga smo izašli, mi smo onda otišli da nastavimo snimanje. Tu su nas napolju opet čekale te ekipe koje su snimile naš izlazak, pa su nas onda odveli na neka mirna mesta gdje smo mi pričali. Film će sigurno pomeriti jedan kamenčić sa tog bedema koji mi rušimo. Prestoji nam velika borba, naravno da nije kraj. Znate kako kaže taj režiser, ispraća mene do vrata, snima i kaže ovako. Zašto ste vi, Ana, u kameru, gledaj u kameru, zašto ste vi, Ana, morali danas doći ovamo, zašto vi to niste rešili u vašoj državi? A ja sam u kameru gledala i rekla, pa ja nemam državu. Ja da imam državu, ja ne bi morala danas biti ovde. Je li tako? Znači, ja po tom pravnom osnovu državu nemam. A on meni kaže, pa čekajte, ali vi ste došli iz Srbije, tamo neko vlada. Da, u oblasti o kojoj ja pričam, vlada mafija. Ja, nažalost, sam morala doći. On je tražio od mene da ja to ponovim 2-3 puta, pa je to snimao s profila, pa s čela i tako da je. I na kraju sam se i šalila s njim i rekla naopako, posle ovog filma ko preživi pričat će. Kad sam ušla u zgradu, on je snimao, kad sam izlazila iz zgrade, on je snimao i rekao je stanite da vas nešto pitamo. I pitao me je zašto nemate osmeh na licu kad ste izašli napolje. Ali iskreno da mi kažete, da li vi niste zadovoljni sa onim što ste pričali unutri? Ja sam njemu rekla da sam ja vrlo zadovoljna, ali da osmeha nemam, jer je puno čemera iz mene izašlo za ovo vreme dok sam bila unutri. Znači, puno toga sam iznela, pričala i osjećala sam se i iscrpljeno, i tužno, i besno, i jadno, i bedno, i ja to ne mogu vama da opišem, da mi pored svega toga što smo preživeli, moramo da idemo sa 3 prevodioca, da prevodimo nekim NNN stranim ljudima i da pričamo našu muku. Meni to baš nije ni malo prijatno, ali
Mora se, nema stajanja. Onda su novinari rekli da su zadovoljni i tako dalje. I tu, znači, ja ne smem da objavljujem slike sa snimanja, slike gde god se vide ti novinari i ta ekipa neću objaviti, ali ću objaviti slike koje mogu da objavim. Znači, bit će slika sutra, preko sutra i bit će filma. Posle toga smo uveče kasno, u 10 sati, vratili se u Basel. Znači, ceo dan na nogama, ceo dan na snimanju, ceo dan u toj priči, ceo kišica je padala, širili smo kabanice i skupljali. I onda smo otišli u Basel, tamo smo nas ljudi dočekali. Isti ti koji su, kod koji smo spavali su nas vozili u Strasbourg, vratili. Oni su ceo dan išli za nama, mučeni. Ni pola im nije, toga nije bilo jasno. E, onda smo se vratili, odmorili i sutra ujutru smo malo duže spavali. Usput su nam dolazile razne vesti. Jedna od vesti je da je u Rumi, ovo je za Rumljanke, da je u Rumi pala prva presuda na ovi 10.000 dinara, 10.000 evra. Znači, Ruma počela da presuđuje. Znači, žene... Znate šta, ti ljudi na sastanku su još ću ja vama pisati, ne mogu ja sve sad izneti, na kraj kraja ne mogu se svih detalja ni setiti, ali tu su oni, neće oni iz glave izaći. Rekao li su da su obavešteni, da su u Srbiji već delimično sprovodi u delo presuda Zorice Jovanović. A mi smo pitali u kom delu, oni kažu u delu 10.000 evra kazne. Znači, počeli ste to da dobijate. Znači da oni to drže pod kontrolom i da se to nama mora dati. Pa bi ja vama savjetovala da vi brzo tražite tih 10.000. Eto, lepo su majke počele da dobijaju. Bez obzira, nemojte slušati šta priča. Šta drugi pričaju, ko neće da uzme, ne mora. Ali uzmite te pare pa da mi zajedno odemo opet u Strasbourg, opet tamo, opet vamo. Potrošimo mi to na zdraženje naše dece, nećemo se mi obogatiti. Ali činjenica je da ako se usvoji ovaj zakon koji je u skupštinskoj proceduri, a sva je prilika da hoće, naravno da ćemo ga napadati, naravno da ćemo tražiti promene, naravno, ali situacija i klima, ja sam shvatila da on je nama ponovio nekoliko puta predsedavajući i rekao da se odnekle mora početi, da se zakon mora usvojiti i da mi znamo da taj zakon ne valja, ali će se zakon popraviti. Ja njemu kažem, aman čoveče, 5 godina treba da se popravi zakon u Srbiji, nemojte... loš zakon donositi i tako dalje, tako sam, tu sam bila malo oštrija u tom delu. Znači, ako se usvoji taj zakon, nećete imati pravo na 10.000. Nećete imati, zato što u zakonu stoji drugačije. U tom zakonu stoji da pravo na 10.000 ima samo onaj ko dokaže da mu je bolnica ukrala dete. A ja se bojim sa ovom dokumentacijom i sa ovim što mi imamo, da ćemo mi listom biti odbijani. Daj Bož da nekog prihvate. Znači, u toj varijanti nemate pravo na pare. A sada, po primjeni presude Zoricine, direktno iz Strasbura, direktno u naše pravosuđe, svaka majka koja nije rečeno gde je dete ima pravo na pare, bez obzira da li je ukradeno ili nije ukradeno, da li je umrlo ili nije umrlo. Znači, sud se ne bavi utvrđivanjem šta je bilo s detetom, nego se bavi sa utvrđivanjem da li je majki rečeno šta je bilo s detetom. Pošto nije rečeno, imate pravo na pare. Velika je razlika, znači ako se zakon usvoji, nećete imati pravo na te pare. Prema tome treba što pre to da podnesete tužbu za isplatu tih 10.000 evra. Ja sam baš poslala jedan SMS iz aerodroma u Bazelu majci koja je dobila presudu, jer su nam javili da je presuda stigla još onaj dan, ali nismo imali uvek internet. Internet ima na aerodromu, imali smo u stanu gdje smo spavali, ali dođemo kasno, kasno smo došli i to je to.
Znači, ne krenem se što sam išla, ići ću dalje, ići ću opet, ići ću još, još ću ići. Ići ćemo dalje. Ovo je sigurno jedan pomak i ne očekujemo da će ova borba biti ni kratka, ni brza. Zahvaljujem se majkama koje su nam kupile kartu. Borili smo se i za vas, i za nas, i za sve nas. Neko uspemo, bar deo majki da uspe da nađe svoju decu, ja ću biti vrlo zadovoljna. Eto, toliko noćas od mene, vrlo sam umorna, odo spavati. Znači, vratili smo se sa vrlo, vrlo uspešnog puta. Vrlo, vrlo uspešnog puta. Znači, najgore je sedeti kući kukati, ali okrenuti se moramo. Hvala vam i laku noću.